današnji dan, pre 16 godina, posle septembarskih izbora i demonstracija ispred Savezne skupštine, svrgnut je režim Slobodana Miloševića. Gospodine Arsinijeviću, da vam je neko 6. oktobera 2000. godine rekao da će ne punih 15 godina kasnije na vlasti ponovo biti perjanice tog diktatorskog režima. Vulin, Vučić, Dačić, Nikolić. Šta biste mu rekli? Nekako u to vreme i postojala bojazano takve mogućnosti. Mislim da se razgovaralo o tome, o toj mogućnosti, sećam se da je bilo sličnih iskustava u nekim drugim bivšim državama Istočnog bloka, gde su se posle nekog vremena počeli da vraćaju a, lica iz starih režima, ali nekako je ovde postojalo uverenje da nama to neće moći da se desi. Uh, taj strah je malo bio drugačiji, meni se čini, od onoga što danas imamo. Uh, to je bio strah da će se ta ista lica vratiti u potpuno istoj ideologiji, potpuno istoj priči. Desilo se nešto što je možda čak i gore od toga, jer su se neka od istih lica vratila, ali sa donekle drugačijom uh, ideološkom pričom i sa donekle drugačijim pristupom uh, upravljanju državom, za koji u nekim domenima Može i da se kaže da je donekle, ako ne iskren, a ono i primenjen u vlasti, a u nekim je vrlo jasno da se radi o paravanu koji samo omogućava takoj vlasti da obstaje i da izdrži pritiske iznutra i izpolje. Promenila se možda vlast, odnosno promenili se ti ljudi na vlasti ili kažu da su se promenili. Ali kako je moguće da građani toliko promene svoj stav, odnosno Da li je tu dali su se oni zaista promenili ili je prosto narod naivan? E ili nešto treće? Ja mislim da je definitivno stoji ta stvar. Sad ne znam da li reći da je narod naivan, ali da je narod e, na neki način nezreo da sam upravlja svojom sudbinom u u jednom demokratskom društvu, mislim da je to dosta očigledno u ovom trenutku. I sve sve vreme zapravo ne samo od kada su se vratila lica iz Miloševićevog režima u vlast, od kojih zaista za neke, da mi je neko tada rekao za Hulina kog ste pomenuli, on, on čak i u toj vlasti već više nije imao mesta tada. Ne bih verovao. Međutim, to, to što se dogodilo i pre nego što su se vratila ova lica sa, sa vlašću demokratskih, izvorno demokratskih opcija, meni se čini da je bilo očigledno da, da zapravo problem nije samo u vlasti, da je problem u tome kako narod pristupa vlasti i kako, se na, kako narod reaguje na, na njene poteze i na njena lagana, sve veća i veća odstupanja od ideja kojima je menjan režim Slobodana Miloševića. 5. oktober 2000. godine se slavio i to nekoliko godina zaredno smo onako masovno slavili kao datum neke velike revolucije. Međutim, u poslednje vreme, poslednjih čak možda i deseta godina, se 5. oktober ili i 6. često pominje kao simbol propuštenih šansi. Šta vi mislite? Definitivno, mislim da postoji osnov i za jedno i za drugo. Mislim da, da treba slaviti 5. oktober. <clears throat> mislim da je to bio važan događaj uh, u toliko što je akutno bar rešen neki problem uh, promenom režima i u toliko što je uh, se desila promena koju je pokrenuo narod, koju je pokrenula javnost i čime je pokazano da je tako nešto moguće. Uh, sa druge strane, još je više razloga da se priča o propuštenim šansama. Međutim, ja ne znam koliko koliko su to to, jesu, to jeste propuštena šansa, ali opet kažem uh, računajući sa sistemom vrednosti koji je i tada postojao i koji se tada nije promenio. Mislim da je šansa zapravo propuštena ne u tome da dobijemo drugačiju vlast, nego da dobijemo drugačiji, sistem, drugačiji pristup sistemu vrednosti u društvu i da odatle kreće i bolja vlast i bolja kontrola vlasti. 2000. godine oktobra smo imali, ako mogu da kažem, političku jednu revoluciju. Nekoliko godina pre toga, 96. godine, u Nišu, smo imali nešto što je krenulo ne od političkih partija nego od građana odnosno konkretno od studenta. Te vi ste tada bili jedan od vođa studentskih protesta da li pre svega kako vi da li vidite neku razliku između ta dva protesta te dve revolucije rekao bih i da li mislite da možda ljudi govorim sada konkretno u Nišu s obzirom da je tu krenuo prvi protest koji nije otpočet pre toga u Beogradu nego je krenulo odavde Da li mislite da je tu možda još neka propuštena šansa ili da su tu ljudi nešto imali, možda prevelike očekivanja? Mislim da je jako zanimljivo poređenje ta dva protesta iz različitih perspektiva. jedna od perspektiva je ta da u tom protestu, mislim da je u tom protestu 96. i 97. bilo mnogo više autentičnog građanskog protesta, mnogo više iskrenih ideja i mnogo više vizije ka promeni. Nažalost, upravo iz tog razloga, mislim takođe da u tom protestu je bilo mnogo manje švercera, mnogo manje ljudi koji nisu zaista nosili te ideje, već su učestvovali u tome iz nekih sopstvenih interesa ili ambicija. U ovom protestu 2001. je bilo mnogo više, mnogo više takvih učesnika. Sa jedne strane, to je omogućilo da taj drugi protest bude uspešniji, to je posljednji nije drugi, bilo ih i ranije, ali sa druge strane on je bio kratkoročno uspešan, upravo zbog, zbog ljudi koji su u njemu učestvovali iz interesa, kasnije smo videli da je ujedno i simbol propuštenih šansi. Građani, kada i sada razgovaram sa njima i ponovno, obično se te teme nekako potegnu baš na godišnjice tih protesta i evo, ove godine će biti 20 godina od niškog protesta. Međutim, ljudi često znaju da kažu džaba smo šetali, džaba smo lupali u šerpe. E, kako, kako, kako vi mislite da bi izgledala Srbija ili niš da bi izgledao da nije bilo proteste 96. i 2000. godine? Strah me da mislim o tome. Mislite da bi izgledalo lošije <kuh> nego danas? A mislim da bi izgledalo još ne znam, nisam siguran. Sa jedne strane ono razlog zbog kog mislim da bi izgledalo lošije je što mislim da bi ostanak one vlasti dodatno osiromašio zemlju u svakom smislu i u smislu i u ekonomskom smislu i u pogledu intelektualnih potencijala mladih ljudi koji imaju kapaciteta da društvo menjaju i razvijaju. Sa druge strane ono što bi se sačuvalo to je vera u промену i energija za промену i vera u viziju. тако e, tako da možda bi taj kapital u nekom drugom trenutku bio bolje unovčen. Treća stvar je da verovatno da, da nije bilo protesta da bi vlast svakako bila promenjena u Srbiji, ali bi bila promenjena mnogo većim uplivom stranih faktora. Mislim da bi se onda promenila pod pritiskom sa strane i e, opet verujem da, da je takva promjena uvek gora. Građani često, stalno se, mislim, stalno se vraćam na građane, ali mislim da je to suština, da često znaju da komentarišu kako svi političari su isti, svi su tu da bi nešto, da, da ne kažem, zaradili i da su zapravo oni najkvalitetniji van politike vi ste bili jedan od vođa tih studenskih protesta 96. i 97. godine. Ako ne grešim, niste se politički aktivirali. Veći broj, ili sad baš nisam vadio statistiku, ali čini mi se da veći broj vaših kolega iz tog perioda nije politički bio aktivan. Tu je možda izuzetak Miloš Simonović, tu, da. tu je još svega nekoliko njih. Kratko vreme, ne. još nekoliko njih, da. Ali zašto je, znači, vi ste, evo, vi ste sada profesor na filozofskom fakultetu, Božilović je u Americi, da. ima vrlo uspešnu karijeru i akademsku i profesionalnu. E, da. Zašto se vi niste aktivirali, a ostali ste u Srbiji? Ja se nisam aktivirao iz sličnog razloga iz kojeg se mnogi ljudi koji bi želeli da iskreno pomognu razvoju društva nisu aktivirali, a to je svest da je politički sistem u zemlji tako masivan i inertan da one ko se u njega uključi, mnogo će više pretrpeti uticaja nego što će izvršiti uticaja. Odnosno, drugim rečima, teško je odoleti tom kvarenju od strane politike i na kraju krajeva, ako se odoli, onda se ništa neće učiniti. Jer je u politici potrebno da se stvaraju savezi, da se stvaraju uh, u, u, grupe koje utiču, a to je nemoguće bez manipulisanja interesom, pogotovo u sistemu vrednosti koji je razvijen u našoj politici. Evo čisto iz ličnog iskustva, mene iskreno, lično, neprestano grize Savez zbog toga. Jer zaista smatram da svako, svaki građanin treba da maksimalno doprinese i da preuzme ono oko odgovornost koliko je u stanju da podnese maksimalnu odgovornost koju je u stanju da uzme i u tom smislu zaista jeste nešto što ja doživljavam kao loše, to što se nikad nisam uključio u politiku i pod pritiskom te vrste griže zavesti i odgovornosti. Nedavno sam uh, imao priliku i bio raspoložen da se uključim u neku vrstu upravljanja na nekom drugom nepolitičkom nivou. Uh nisam se pok, nisam se uključio na kraju uh, jer to nije uspelo, ali nisam se nisam se ni pokajao što sam uh, što sam ušao u to. Međutim, i to malo uh, pokušaja bilo mi je, dalo mi je dovoljan uvid da, da su ljudi koji razmišljaju na taj način da je nemoguće uključiti se u politiku, a ne pretrpeti teške posljedice u pravu. I iskreno, moje, moj zaključak nakon toga i moj osjećaj nakon toga je prvo, sada me manje grize savest, pokušao sam nešto, drugo, neću više pokušavati takve stvari. <laughs> a, recite mi, kako, Kako vi vidite uopšte situaciju na, u akademskoj zajednici? Mislim i na profesore i na studente. E, moj neki utisak je da, gledajući unazad, nekoliko decenija unazad, e, pre svega Srbiju, zapravo prve, prve varnice su kretale sa fakulteta. Polazila od studenta. Međutim, sada savezi studenta su u tom političkom smislu, bar moj utisak, prilično neaktivni. Ima li šanse se te... te ne sve samo manje. da su neaktivni. E, e, to možda su studenti i najbolji primjer za to kako se ta energija i to poverenje u, u, u narod, u moć naroda istrošilo i izgubilo. E, da, studenti su uvek bili izvor e, nekog bunta kritike vlasti e, do, do praktično, ja bih rekao, tih, tih konačnih promjena, nakon kojih su e, u U studentske organizacije ušle političke stranke, ušla je vlast u stvari i studentske organizacije su se pretvorile u neku vrstu podmotka političkih stranaka, u neku vrstu poligona za razvijanje svojih političkih sposobnosti, sticanje prvih političkih kontakata, ostvarivanje saveza i uh, ulazak uh, neka vrata za ulazak u politiku. Ali da. ja pamtim da je tako bilo i 96. odnosno 2000. Savez studenta je recimo organizacija koja je manje više uvek važila za režimsku organizaciju ko godina vlasti. Pa se tačno. 90. Tačno. su se pojavile Unija i da. asocijacija studenta i tako dalje. Kako je moguće? Mislim, šta, šta je to što sada nedostaje? Da, da, tačno je. To, to je, to je očigledno problem sa ovim mojim argumentom koji sam dao. Verovatno da nedostaje inicijativa iz, iz mase, iz inicijativa iz baze studenske neka vrsta pritiska. Zašto nedostaje? Zaista ne znam, ali je činjenica da, činjenica je da se studenti sve više interesuju za najkratkoročnije i najuže svoje interese, za to da imaju šest, a ne pet ispitnih rokova, što verujem da je samo otežavajuća okolnost za njih, a ne olakšavajuća taj veći broj rokova, da imaju da mogu da upišu sledeću godinu sa nižim brojem bodova. To su interesi za koje se oni bore, a to što ja verujem još uvek da većina studenta studira realno, u smislu ne kupuje diplome, ne polaže ispite, na veze, mogu da kažem, na filozofskom fakultetu je apsolutno tako i verujem da, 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 da je vrlo su redki izuzetci gde se stvari provlače drugačije, U interesu svih tih ljudi je uh, uspostavljanje jednog pravednijeg i funkcionalnijeg društva u kome bi oni to znanje koje steknu tokom studija mogli da realizuju na na jedan način koji je dobar i za njih i za društvo. Zašto oni toga nisu svesni i zašto ne brinu o tome nego prihvataju vrednosti koje im se nameću i koje uh koje kao i njima kao i svim drugim članovima društva uh, život samo otežavaju, meni to nije jasno. To nemam odgovor. Pre mesec dana, otprilike, je premijer Vučić zaključio da visoko obrazovanje vrlo loše funkcioniše svuda, osim u Beogradu, odnosno na Beogradskom univerzitetu. K rektori Kragujevačkog i, mislim, Subotičkog univerziteta su se pobunili. Niški univerzitet je praktično ćutao. Evo, tek juče se rektor oglasio nije bilo reakcije praktično ni jednog jedinog, ne fakulteta, nego praktično ni jednog pojedinca, profesora, nastavnika sa tog univerziteta. Šta to govori? Da, bila je ona jedna reakcija profesora Gajeća. Gajeć, da. A, osim toga, nisam, nisam ispratio ni tu jučerašnju reakciju rektora. Ne znam zašto nije bilo reakcije. A, mislim da je to to nešto što ne sme da se desi da premijer da takvu izjavu i ako da takvu izjavu, to je izjava koja govori o njemu, a ne o bilo kom od univerziteta, jer je odgovornost vlade da e, pomogne da se e, akademska sfera razvija ravnomerno na celoj teritoriji države i pogotovo da postakne njen razvoj e, tamo gde postoji problem sa razvojem i ekonomskim i drugim. E, dakle, trebalo je da da takva izjava bude isprečena i reakcijom e, koja je osporava, jer zaista mislim da to nije tačno mogu da kažem, u poređenju našeg departmana, na kome ja radim, u Nišu i odgovarajućeg departmana u Beogradu, da čak mislim da postoji značajna kvalitativna razlika u našu korist. Tako da, u nekim sferama, naravno, Beogradski univerzitet je veći, ima veći broj fakulteta, ima veći broj departmana, ima veći broj profesora, ima i mnogo više novca, tako da iz toga proizilazi kvantitativna razlika u svakom slučaju, a danas se mnogo toga meri čisto kvantitativno, ali mislim da kada se uh, pogleda proporcionalno i uloženom novcu i proporcionalno drugim kapacitetima, mislim da takvo nešto uopšte ne stoji. Uh, taj sav ugled koji Beogradski univerzitet ima se uglavnom bazira na jako dobrom institutu za fiziku i dobrim departmanima za, za prirodne nauke, fiziku, fizičku hemiju i tako dalje. Tu matematiku, tu oni imaju zaista svetske stručnjake koji vuku naviše sve te kvantitativne parametre Beogradskog univerziteta, ali takvi stručnjaci postoji na Niškom univerzitetu, postoji u Kragujcu, postoji u Novom Sadu. Mislim da zaista nije dobro govoriti na taj način, a ujedno se bojim da je taj govor, premijera uvod u neke akcije koje bi usledile koje bi dodatno povećale asimetrije u korist beogradskog univerziteta time što bi više novca još više novca odlazilo u Beograd i samim tim što bi drugi univerziteti bili ostavljeni sami sebi i samo za kraj ako može kratko da li mislite da evo sad se blagano, bar moj utisak, nekako stvari relativizuju i taj 5. oktober i evo ove godine, 20 godina od studenskih protesta u Nišu. Da li mislite da ima šanse da za nekih desetak, petnest, možda više ili manje godina, e, više se o tim datumima i ne govori? Mislim da nema šanse da se ne govori. E, možda bi čak bilo dobro da se ne govori. Jedini način na koji vidim da se o njima ne govori je da stvari krenu na bolje i da te teme o kojima stalno u kojima se stalno naše društvo guši, više ne budu glavne teme, da glavne teme budu ono što, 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 što dolazi budućnost, planiranje budućnosti i, i, i kako dodatno unaprediti situaciju. Postoji šansa, ali nisam optimista u tom pogledu. Ništa, onda pričat ćemo za koju godinu. Hvala vam sam. što ste bili gost. Bila ovo emisija 15 minuta, Moje ime je Predrag Blagojević.